današnja tema je kontra-triler. Ne znam koliko je to gitaristima poznato ili nije, često ga koriste harmonikaši. Ja sam u neku ruku uvek želeo da budem harmonikaš, pa sam se potrudio tako generalnu gitaru i da sviram. Malo šale nije na odmet, ali evo danas započinjemo temu kontra-trilera. Vrlo je jednostavan, vrlo efektivan i ja ću ga sad odsvirati, na primjer, u foršpilu pesme Kiše od Snežane Đurišić. Uvod je ovako. I ovde je klasična četvorka koju već imate lekciju na mom kanalu o tome. Znači, usporeno. Ovo sam svirao realno da vidite koji je tempo i kako to realno izgleda. Nebitno su sada tonovi, bitan je prstored i manir. I dolazimo do kontra-trilera. Običan triler bi bio na napred. Sada sam svirao triler i kontra-triler sa polustepenom. Znači, to je kontra-triler. Može da bude i na ceo ton. Može i na ton i po. Ali ja ga sviram polustepen, stepen. I četvorka. To je ono što sam već objašnjavao na svom kanalu. Taj kontra-triler, da kažemo, vi možete odsvirati ovo. Da kažemo tako. Što ja ne bih preporučio na koje melodija, da kažemo, štura. Možete i odsvirati kao tamburaški triler. Što mislim da opet nekako nije u maniru tom ako malo hoćemo da sviramo harmonikaški. Ja bih dao predlog da umesto tog običnog tamburaškog trilera odsviramo kontra-triler. Koriste ga harmonikaši, ne znam koliko iskreno kod gitarista to dostupljeno, ali eto, potrudit ću se možda prvi, možda i ne, da prikažem kako to funkcioniše. Eto, to je neki jedan primer, možete isto u nekom kolu da koristite. Rataj, rataj. U tom delu kola. Može se odsvirati i tako, evo drugi primer. Čukaričko kolo u pitanju. Ili mnogo je teže kada je u tempu. Znači, da ovaj kontra-triler kao i sve mora dosta da se vežba. Eto, ukoliko imate bilo kakvih pitanja vezano za kontra-triler, bilo koju drugu lekciju koja je već na mom kanalu, slobodno pitajte, zapratite nas, uskoro će još neke nove lekcije, a uskoro uvodimo i buzuki kao temu, tako da može da bude vrlo zanimljivo. Zapratite nas za još korisnih materijala, pa se uskoro vidimo.